osvanulo je naše prvo jutro u Sahalinskoj tajgi. Bili smo toliko umorni da nismo imali vremena da razmišljamo da li su pucni prethodnog dana bili dovoljna pretnja sahalinskim medvedima ili će ih privući prisustvo stranaca na njihovom terenu. Temperatura je i dalje niska, a mi tek izmileli iz toplih vreća za spavanje, tako da smo odmah krenuli u šumu po granje za vatru. Vreme nam je ovde dragoceno, iako nas niko ne požuruje. Strast prema ribolovu je velika motivacija koja nas sve ubrzava. Nakon što smo obavili sve jutarnje aktivnosti, pakujemo šatore i opremu, čamci su već pripremljeni i spušteni u vodu i nastavljamo putovanje. Стать хотелось когда-то похожим на эхо, мчаться сквозь листопада беззвучную медь. От печали до радости ехать и ехать, от печали до радости лететь и лететь. Sneg se još uvek otapa, pa je vodostaj reke Dagi veći nego obično. Međutim, iako voda izgleda kao da je mutna zbog toga, naprotiv, veoma je bistra. Mutan izgled dobija zbog specifične boje koja najviše liči na boju crnog čaja. Ipak, nakon dužih padavina, zna i da se zamuti, jer veći deo svog toka teče kroz tresetno zemljište. Reka Dagi nalazi se u severoistočnom delu Sahalinskog ostrva i teče sa zapada na istok. Izvire na severnom Kamišovom vrhu i uliva se u Nizki zaliv. Ukupna dužina njenog toka je oko 100 km. Samo ime reke u prevodu sa jezika Oroksa, starosedelaca ovog dela ostrva Sahalin, znači velika reka. Priroda koja okružuje reku Dagi smenjuje se od tipične tajge u planinskim predelima gornjeg i srednjeg toka do šumovite zone tundre u njenom donjem toku. Sahalinske reke su još uvek nezagađene i od velike važnosti je shvatiti značaj tih reka i njihovog okruženja i sačuvati ih takvim kakve jesu. Ne treba zanemariti ni njihov značaj na život ljudi, ali i na industriju i infrastrukturu. Većina reka i potoka na ovom ostrvu u svojim gornjim tokovima predstavljaju važna mesta mrestilišta lososa. S druge strane, eksploatacija i transport gasa zahteva izgradnju ne samo fabričkih postrojenja, već gasovoda koji prelaze kompletnu teritoriju ovog ostrva. Zato je obaveza projektantske kompanije da 3 godine pre postavke gasovoda analizira i prikuplja razne podatke o potencijalnom uticaju gasovoda na teritoriju kroz koju treba da prođe. Ovo se posebno odnosi na kretanje lososa. To uključuje i klasifikaciju vodenih tokova u kojima se mreste lososi, fizičke i hidrološke karakteristike vodenih tokova i druge značajne parametre. Ova ispitivanja moraju da uzmu u obzir i planirano vreme izgradnje gasovoda, koji ne sme da se poklopi sa velikim kretanjima lososa, njihovom migracijom, a posebno mrešćenjem. Ruta planiranog gasovoda treba da premosti oko 1100 vodenih tokova, uglavnom manjih potoka, ali i znatan broj reka. Kompanija koja obavlja radove mora da garantuje da će se sve aktivnosti odvijati u skladu sa odgovornošću prema prirodnom okruženju, da je svesna važnosti vodenih tokova za ekologiju i lokalnu ekonomiju ostrva sa posebnim naglaskom na ribarstvo. Najbolje vreme za izvođenje radova je tokom zime. Tada nije sezona mrešćenja, većina vodenih tokova je potpuno zaleđena, tako da lososa u vodama i nema.
Lososi su glavni izvor hrane za foke, ali i za belorepog morskog orla, najveću i najlepšu pticu na Sahalinu. Ali istinski vladar ovih predela je naravno mrki medved. Tokom mrešćenja lososa dolaze sa svih strana do vode kao u kantinu. Hrane se sve do kraja perioda mrešćenja. Ovo je veoma važan period za medveda, jer se tada sakupljaju masne naslage za zimu. Poznato je da ako medved ne dostigne potrebnu kilažu, neće biti u stanju da padne u zimski san. Naši vodiči, koji odlično poznaju ovaj teren, smatraju da je najbolje da se nekoliko puta u toku našeg spuštanja niz reku Dagi ulogorimo na njenoj obali. Tako smo se nakon određene etape puta ponovo ulogorili. Kažu da možete živjeti godinama na Sahalinu, a da ne vidite ni desetinu njegovih jedinstvenih čuda. Mi smo se zabrinuli da je jedno od tih čuda sunce, međutim, ovo jutro je osvanulo sunčano. Sunce treba iskoristiti za sušenje vunenih čarapa. Za ovdašnje uslove nema boljih cokula od onih sa vunenim čarapama. Od svežeg sahalinskog vazduha dobro smo ogladneli, pa s nestrpljenjem očekujemo čime će nas naš kuvar danas iznenaditi. Na meniju je čorba, naravno riblja. Mini kuhinja je tu, kao i kotlić i začini, a sve ostalo je oko nas, samo da se poslužimo. Svi oni koji vole dobru riblju čorbu, nek se pripreme da zapišu recept našeg kuvara. Сегодня мы будем готовить суп из красноперки и кунжи, которые здесь обитают в большом количестве. Первый шаг приготовления ухи – это забрасываем в котелок картошку, морковку и лук. Режем крупно, потому что мы ее потом вытащим и уберем. Вода темная, потому что вода из реки. Она здесь чистая, но вот такой цвет имеет. Потому что нужно экономить воду. Сейчас пойдем поставим это все на костер и будем готовить примерно 10 минут. Угу. Сейчас мы ставим уху на костер. И она будет, овощи будут вариться примерно 10 минут. Сейчас мы будем закладывать рыбу, потому что овощи почти приготовились. Это кунжа. Режем кунжу сейчас. Это красноперка. И пойдем класть это все в котелок. Сопкиво, акватория, наше житье, бытие. Здесь начиналась история, мы продолжаем ее. Александра. Сейчас мы идем это закладывать в котелок, чтобы приготовилась уха. Сейчас мы будем закладывать рыбу. Буду готовить это примерно 15-20 минут. Память являет ему давнюю страшную каторгу пылкой России. Сейчас мы заканчиваем приготовление, режем лук. И зелень. И сейчас берем лавровый лист, соль и пойдем
И тайгой Александровск сердцу дорог. На земле он один такой, на земле он один такой. И по русской традиции мы в конце приготовления заливаем туда немножко водки и убираем для того, чтобы она настоялась. И весело, и радостно поет мой Сахалин. Dakle, da ponovimo još jednom šta nam je potrebno za spremanje ove čorbe. Povrće, krompir, šargarepa, luk, mladi ili sušeni, so, lovorov list i biber. Najvažnija je sveža riba, tek ulovljena iz reke. I naravno votka, a jedini sastojak koji će vam nedostajati za autentičan ukus biće čista voda Sahalinske reke. Uz pucketanje vatre, nakon dobre večere, svi smo vidno raspoloženi. Možda je naše raspoloženje posljedica oslobađanja od stega savremenog života i nenarušeni sklad prirode, možda činjenica da smo ovde sami sa svojom najvećom ljubavlju, ribolovom, a možda je glavni krivac pun mesec koji nas je kroz grane obasjavao. Noć nam je brzo prošla, kao u snu, ali pravom, čvrstom snu umornih ljudi. Na mestu sa kog nas je sinoć mesec promatrao, dočekalo nas je sunce. Oštra klima i zemljište sa malo humusa čine izrazito nepovoljne uslove za biljke u severnom delu ostrva. Tip vegetacije koji preovladava u severnom Sahalinu je svetla četinarska tajga. Vegetacija ovog dela ostrva je subarktičkog karaktera, tako da pejzaž više liči na tundru. Tamna četinarska tajga, koja se sastoji od običnog i srebrnog bora, preovlađuje u srednjim i južnim planinskim delovima Sahalina. Karakteristična osobenost tamne četinarske šume je što u njoj postoji značajan broj listopadnog drveća, kao što je sibirska bela breza. Vreme je za pokret. Iako se posmatračima uvek čini dosadnim to pakovanje i montiranje šatora iznova i iznova, to nam ne predstavlja nikakvo opterećenje. O tome se jednostavno ne razmišlja. To je za nas rutinska operacija, pogotovo kad imamo ove iskusne mladiće pri ruci. Napuštamo logor i nastavljamo dalje u potrazi za još jednim mestom koje će nam pružiti nova ribolovačka iskustva. Moramo napomenuti da veslanje na reci Dagi nije nimalo lak posao. Ova relativno brza reka ima puno kovitlaca s kojima se teško izboriti, a duž obale ima dosta nasukano granja koje ume da bude jako opasno kada voda nabaci čamac na njega. Okom kamere nismo zabeležili brojne rizične situacije, naročito u gornjem toku gde je reka bila uža i prolazila kroz gušću šumu. Na teritoriji Rusije ima preko 2,5 miliona reka i oko 3 miliona jezera. Po nekim rejtinzima, među prestižne geografske objekte sveta za ribolovce spadaju vodeni baseni Argentine i pojedine ruske oblasti. Danas mnogobrojne turističke kompanije pružaju usluge ribolova u Rusiji. Ova oblast je posebno razvijena na Koljskom poluostrvu, na Kamčatki i na Sahalinu. Dovoljno je baciti pogled na kartu Rusije i uveriti se da je to neiscrpni kladenac za izvanredan odmor, provođenje slobodnog vremena, zadovoljstvo i pecanje. U pitanju je čitava industrija koja budžetu može doneti 2,5 do 3 puta više prihoda od industrijskog ribolova.
U Rusiji je ribolov od davnina bio i ostaje i zanat i razonoda za pecaroše amatere. Njihov broj se danas približio cifri od 25 miliona. Jedno od aktualnih pitanja koja se razmatraju u posljednje vreme u ruskim medijima jeste pitanje naplate tog ribolova. Nakon niza nastupa i uvođenja fiš karti u različitim gradovima u zemlji, održani su mnogobrojni mitinzi za zaštitu besplatnog amaterskog ribolova. Novi federalni zakon o sportsko-amaterskom ribolovu treba da stvori potpuno komforne uslove za to da pecanje pričinjava zadovoljstvo i da i u buduće ostane pre svega besplatno, a samim tim i pristupačno svim ljubiteljima ovog sporta. Naravno, radi očuvanja i zaštite prirode neophodno je doneti i odgovarajuće zakone zbog onih manje savesnih ribolovaca. Ti zakoni se odnose i na neke naizgled banalne stvari, kao što je broj udica na mamcu, kojih ne sme da bude više od jedne. Pojedinci se zalažu da se broj ljudi u jednoj turi ribolova na rekama Sahalina ograniči na 6 članova. U sahalinskim rekama, pored raznih vrsta lososa, živi i tajmen. Sahalinski tajmen je salmonidna riba, a tipično za njih je da vole čiste planinske reke. Veći primjerci se uvek zadržavaju u dubljim vodama ili virovima ili u kakvim skrovištima, uz ili pod obalom. Sa takvih mesta vreba ili kreće u potragu za hranom, uglavnom u brzake. Da biste ulovili tajmena, treba što vernije imitirati prirodni iznemogli plen koji se jedva bori sa vodenom strujom. Ako imate sreću da se on uhvati na mamac, potrebna je kratka i oštra kontra, jer su usta tajmena jako tvrda i treba nešto više sile da bi se udica lepo zakačila. Čak i oni manji primjerci daće vam do znanja s kim imate posla ako ih slučajno ulovite laganim priborom za pastrmke. Tajmena smo lovili i u Sibiru, a od našeg drage, najiskusnijeg ribolovca među nama, čućemo da li postoji razlika između sibirskog i sahalinskog lososa. Ovo je sahalinski tajmen i on se razlikuje od sibirskog tajmena zato što je srebrenast i nema crveni rep, kao što su tajmeni u Sibiru, odnosno naše mladice u Drini. Što se ulova tiče, ribolovci koji dolaze da pecaju na mestima kao što je ovo moraju pravilno da postupaju sa njim. Tako se, na primjer, sahalinski tajmen mora vratiti nazad u vodu, dok se pojedine vrste riba kojih ima u većem broju mogu zadržati. Među njih spada i pastrmka. Ona je inače vrsta lososa iz familije salmonida, a naši sahalinci je zovu kumža. Što smo bliži Noglikiju, reka Dagi je sve šira i malo mirnija, a strme obale nakrivene šumom i obrasle šibljem zamunjene su ravnom, širokom obalom. Bogatstvo izvora i pitkih voda na Sahalinu je ogromno. I pored toga što su sve reke čiste, tako da se mogu piti, postoji veliki broj izvora. Neki od njih se slivaju u potoke koji se dalje ulivaju u reku Dagi, a neki se slivaju direktno sa stene u vidu vodopada. Sveža, hladna voda prijaće nam kao osveženje nakon napornog veslanja. Grebeni velikih zapadnih i istočnih sahalinskih planina štite unutrašnje doline Sahalina od vetrova sa kopna i okeana. Ovo područje je u velikoj meri vulkansko. Najveći broj vulkana nalazi se na teritoriji Kurilskih ostrva, koja su vrh ogromnog podvodnog grebena. Skoro sva Kurilska ostrva su nezavisni vulkani ili grupa povezanih vulkana. Tamo postoji oko 40 aktivnih vulkana.
Najviši vrh ove oblasti je ujedno i njen najseverniji kraj, ostrvo Atlas, na kome se nalazi vulkan Alaid. Još jedno logorovanje i novi specijalitet. Ovaj put to je riba pečena u foliji. Najvažnije je ribu dobro usoliti, još malo začina i dobra vatra na kojoj će se kužma krčkati u sopstvenom saftu. Rastojanje do Noglikija i mesta na kome će se završiti naše spuštanje niz reku Dagi se polako bliži. Кругу не размытый, здравствуй, мой забытый, здравствуй, мой обманщик, ненаглядный лжец. Кто же ты сегодня в этот вечер поздний, чья же ты удача, где же твой творец? Ты словно дождь, придешь, уйдешь, забудешь. Я слышу ложь, пока ты врешь, я знаю, что ты любишь. Ты словно дождь, придешь, уйдешь, забудешь. Я слышу ложь. Tu nas dočekuju naš Saša i njegov čudesni kamion. Ovaj put nema brige zbog izgleda kamiona, čak mu se i radujemo. Znajući da smo se uprko suncu pošteno nazimili, Saša nam je pripremio malo iznenađenje. Najavio nam je odlazak u selo Gorjače Ključi da vidimo kako žive radnici sa obližnjih bušotina gasa. Barake siromašnog izgleda nisu mnogo obećavale, ali nam je bilo drago da upoznamo te ljude i način njihovog života. Saša nam je prećutao jednu činjenicu, da se u ovom selu u stvari nalaze brojni termalni izvori koji su veoma lekoviti. Ono što je zanimljivo je da su različiti izvori namenjeni za lečenje različitih bolesti. Poseta ovom selu u stvari je bila sa namerom da se dobro zgrejemo nakon nekoliko dana provedenih u divljini Sahalina. Posle gladne mutne reke Dage, ova vrela voda je pravi raj. Здравствуйте. Мы находимся в поселке Горячие Ключи. Здесь находятся термальные источники, которые лечат нервную систему, суставную систему, как бы успокаивают, для сердечников очень хорошо. Здесь несколько источников. Вот мы в доме лесника Кордон, наш источник, который лечит суставы, подагру. Есть питьевой источник, который лечит желудочный, кишечный тракт. Всякие желудочные вот эти проблемы. Ожирение печени, как бы вот излечает. Вот. Наш домик лесника Кордон пользуется успехом. У нас приезжает много людей, которые приезжают за тем эффектом, который его здесь получают. Вот. Есть источники, которые дикие. Вот.
Там есть Александровские, которые оборудовали Александровские рыбаки, сделали салдинг. Он очень горячий, в нем почти 80 градусов термальной температуры. Он очень хорошо для суставных заболеваний. И есть источник, который называется Патриот. Он излечивает кожные заболевания, такие как псориаз, детскую экзему, аллергические вот эти вот все высыпания, как бы вот они его излечивают. Есть грязи. Сейчас, правда, конечно, вы не в то время приехали, они еще замерзшие. Вот скоро оттают. В косметических салонах за него женщины платят большие деньги, а здесь голубая грязь есть, которая бесплатно под ногами, пожалуйста, пользуйтесь. Так što приезжайте к нам. Vidjeli smo samo delić prirode Sahalina, kao i u davnoj prošlosti, kada su istraživači bili zaintrigirani da saznaju više o ovom dalekom ostrvu, i danas je ono meta svih onih koji žele da vide neviđeno. Kažu da na Sahalinu možete da živite dugo, a da ne vidite ni desetinu njegovih jedinstvenih čuda. Ali ako imate sreće, ako na njemu boravite u različito vreme, možete vidjeti takve prizore od kojih će vam zastati dah. Mesta na kojima je flora i fauna ostala nepromenjena još od vremena kada ga je nastanjivao zagonetni narod Ainu. A svesni bogatstva koje ih okružuje, sadašnji stanovnici Sahalina žele da ga sačuvaju i za svoje potomke, kao i za sve one koji prepoznaju prave vrednosti. Sahalinu je priroda puno toga dala i zato je treba pažljivo čuvati.